pure a modo lui, ovo e shit, mai. Evo, danas ste se svi čuli Milka Ivana odgovarila. Da mi prođu kiše, Jorgovan da zamiriše. Nisi ti taj, nisi ti taj, čemu optimizam. Jesi ti uspio da se izvučiš zbog mene? Masohizam. Dobro, dobro. Da. Sad me provedio, sad ja razmišljam kako mi predaje na fakultetu. Glupo mi je Marko zbog tebe. On zaboravio, mogu ja nešto ti vidim distanca, on se sredio. Da posebim na fanovi za date sa čodom number 2. Ajde. E sad. Stavi vaša ćerka narkomanka, odeš tamo, no, odmah, odmah, ima. A ja noću.